nego kome, kad su se svi smrli. Možemo da prođemo, neke, ćemo da prođemo kroz grad ili idemo do dobro. Ajde ovde malo, ovo je teo. Ja sam Katarina Visavić, učenica srednje škole Žikica Damjanović, medicinski smer, treća godina. Danas smo se okupili ovde na trgu Smederevske Palanke kako bi obeležili Svetski dan borbe protiv SIDA u saradnji sa Kancelarijom za mlade. Ovde smo se okupili kako bi podigli prevenciju ove opake bolesti i kako bi, zato što veliki broj osoba boluje od ove bolesti, a i setili su osoba koji su, nažalost, preminuli od ove grozne bolesti. Na koji način, osim ovoga, da li znaš na koji način možeš da se zaštiti od SIDA? Jedan od bitnih načina zaštite protiv SIDA je upotreba prezervativa, odnosno kondoma pri seksualnim odnosima i sada ćemo spomenuti najrizičniju grupu koja oboleva od ove bolesti, a to je od 14 do 25 godina kada se istupa u prvi seksualni odnos. Takođe, danas ćemo podeliti propagandni materijal kako bi podigli svijest građana Smederevske Palanke i na taj način obeležili u najboljem svetlu ovaj dan. Šta misliš, da li ovaj dan, uopšte ovaj datum i uopšte borba protiv SIDA treba da se obeležava samo jedan dan ili treba da malo češće? Uopšte, jedan dan je malo godišnje. Jeste, 1. decembar je samo jednom i to bi trebalo bar na svaka 2-3 meseca kako bi se podigla svijest ljudi koja možda 60% ljudi ni ne zna šta je SIDA, a kamoli dosta ljudi ima virus HIV-a u sebi, a ne zna, nije ni otkrio. Takođe, proba za SIDA je besplatna, nikome se ne širi ukoliko osoba ne želi. SIDA jeste neizlečiva, ali može se virus sprečiti na razne načine da uđe u naš organizam. Ok, ti imaš još ovaj mjesto.